Ovo je u stvari nekako finale, finiš ovog celog našeg puta koji traje već 4 godine i eto uzli bazus našeg savjetnika Martina Meheša koji je bio umetnički direktor Peču 2010. Organizovana je podrška umetnika širom Evrope i dobili smo više od 50 razglednica podrške, što je jako važno jer ipak se ovo pravi za građana Novog Sada od strane i umetnika iz Novog Sada, iz Srbije, iz cele Evrope. It just came to my mind, ideja mi je pala na pamet u jednom od prethodnih poseta Novom Sadu i pomislio sam kako bi bila dobra ideja da ljudi pošalju nekoliko lepih reči gradu Novom Sadu. I za mene je jako bitno što je reč o razglednicama, o otvorenom pismu, zato što se na otvoreno pismo ne pišu loše reči i to je jednostavno reči podrške gradu Novom Sadu.